Aleluja ili ima Boga, si u crkvu. Dogodilo se ono nemoguće. Sej Dubi Suma više neće iritirati grobare ili bolje reći našao se neko ko bi ga možda i uzeo. Kažem možda, pošto je u pitanju pozajmica Makabiju na godinu dana. E sad, čak i ako ga vrate za par dana, navijači Partizana će se barem tih nekoliko dana i odmoriti. Omalini vezista je pre godinu dana došao u Partizan iz Slovana iz Bratislave za 1,6 miliona evra, ali uloženi novac nije opravdao. Prošle sezone zabeležio 31 nastup u samo 5 golova, a ove je dopisao još 10 mečeva uz pol gol i asistenciju. Trener Zoran Mirković ne računa ozbiljno na njega, pa je razlaz bio neminovan. Briga manje za grobare, a ostaje ona krucijalna uprava. Uprava koja ne zna ni gde će ni šta će sa Partizanom. Čeka se blamažu u derbiju, pa onda da sklone Ilijeva, a sebe verovatno poštede. A to što više niko im ne dolazi na stadion, niti vere u igrače koje su doveli, to njih ni najmanje ne uzbuđuje. Kao ni to što su u avgustu izgubili titulu. Drugim rečima, Partizan će i dalje levitirati. A pored Partizana, levitirao je i Usain Bolt, i to bukvalno. Usain Bolt je bez dileme najbrži čovjek planete, ali sada je dokazao da niko ne može da ga stigne ni u bestežinskom stanju. Bolt je učestvovao u neobičnoj trci u uslovima bez gravitacije i naravno pobedio dvojicu svojih rivala. Drugim rečima, pored srpskog fudbala i Usain Bolt levitira. Bilo je to sve u ovom izdanju Sporta, vidimo se u petak.